Loki, drago mi je što te vidim. I meni isto nešto. Nismo se skoro videli. Za to vreme pratio sam sve što radiš u Španiji. Drago mi je. Znam i tvoje putešestvije dok si bio ovde. Znam i ono fudbalsko putešestvije. Znam ko si i šta si u Majorci. Znam da ta Španija maksimalno poštuje. O Srbiji neću da govorim. Tako da, rekao bih da si u ovom trenutku na svome, po onome ko si bio i ko si sad. Malo je tema teška, ali... Lutali smo malo. Malo kasnimo što se tiče trenerskog posla. Pa dobro, čovek uvek lut. Najbolje, probali smo malo menadžerski posao. Videli smo da nismo za to. Onda smo izgubili vremena. To je trebalo odmah posle Majorke tamo dok su tvoji ljudi, dok je taze, dok te ono maksimalno poštuju, dok se ne pojave novi ljudi. To sve promenilo, Majorci teško je ući sad, ali idemo nekim drugim putem, neka treća liga Španije. E, malo godine. Samo da te još zadržim ovde u Beogradu. Si ostao u nekim kontaktima, vezama sa Zvezdom? Ponekad kad dođeš ovde koristite za komentare. Ti kad Zvezda govoriš mi, ali imam utisak da si poneo neku gorčinu, ili ja grešim? Gorčina u Zvezdi uvek postojala, ali se uvek, ja sam Zvezdaš od malena, moja porodica, nego su svi Zvezdaši. Međutim, uvek kad odem tamo, kad otvorim vrata, izađem na sporedna neka vrata, tako sam izašao kao igrač. Posle toga, kad sam vodio generaciju, sećaš se 9-5, tad je Radnički isto imao dobru generaciju, sećaš se kad smo igrali tamo, isto sam izašao na sporedna vrata, 9-8, 9-9, ko sam napravio. Ja mislim da je Zvezda od te generacije uzela jedno 15-20 miliona, da pomenem, to su Joveljić, braća Ilić, Račić, Velja Nikolić, Juk Stanojev, Terzić. Bravo, da. Oteraše mene i oni zaslužni za to. Tako da sam uvek odlazio na sporedna vrata, ali uvek ja volim Zvezdu, nema tu šta, navijamo i večeras i utakmica, pa navijamo jedva čekamo. Svim srcem, naravno. Dobro, ali verujem, ubeđen sam da nisi zatvorio vrata, makar nikad, ti. Kaki, Zvezdi se nikad. A verujem da ni Zvezda nije zatvorila vrata. Nikad sam nekada neku, ono, nešta loše da sam završio s njima, ali taki su ljudi tamo. Vode neki ljudi koji nisu kao igrači dali nešta Zvezdi.